Osenja ili Omaja jeste demon noći. Osenja bi uglavnom izlazila ispred usamljenih noćnih putnika u obliku neke male životinje, bele boje poput mačke, kokoške i tako dalje. Ali najčešće bi preuzela oblik jagnjeta ili devojke raspuštene kose sa jarećim nogama. Verovalo se da Osenja pojavljuje samo noću, pre nego što se oglase prvi petlovi, i da Osenji smeta i najmanja svetlost, da čak i varnica iz upaljača može da je natera da nestane. Ako bi se pojavila Osenja, sva stoka i zaprežna kola bi stala i trebalo bi ćutati prilikom susreta sa njom. Ako bi čovek progovorio, mogao bi biti osenjen ili omajan. Čovek koji je osenjen nije svestan kuda ide i kako se kreće, nego prati volju tog demona noći. Postoje mnoge priče o Osenji, koje su uglavnom slične. Uglavnom, neki čovek koji je morao preko noći da ide sa konjem do posla kroz gustu šumu i na putu naiđe na neku malu životinju. On je pokupi, a konj nije hteo da se pomeri. Uglavnom bi krenuo uz put, a da ga je konj pratio oprezno i polako. A on bi toj životinji nešto lepo pričao. Ali posle nekog vremena, ta mala životinja polako postaje sve teža i teža. Ali pre nego što se pojave zvezde, ta mala životinja iskoči od čoveka i popne se na zadnje noge i počne da imitira glas čoveka koji je do malo pre držao. U nekim pričama pojavio se pun mesec i Omaja je nestala, a u drugim da ju je pratio do iznemoglosti sve dok se nisu čuli prvi petlovi. Verovalo se da se nije moglo pucati iz puške na Osenju, ili ne bi opalila, ili bi cev prsnula i ubila onoga koji puca. Ali takođe se veruje da ne mogu svi da vide Osenju, nego samo ljudi koji su se rodili u subotu. Nadam se da vam se svidio ovaj video. Zdravo!